Prva asocijacija kad su u pitanju mediji i Kosovo za mene je manipulacija. Dakle, ja mislim da e, sve što se o Kosovu govori prolazi kroz jedan filter manipulacije, pre svega u medijima pod kontrolom države, pod kontrolom vlasti i to je nekako daje taj neki dominantan ton, to daje dominantan obris. Manipulacija činjenicama e, na način da to odgovara nekim postupcima vlasti. Dakle, mislim da nije istina pre svega i najpre, nego je u stvari kako će se te informacije informacije odraziti na položaj i na rejting, da je, tako kažem, vladoviće stranke.